vi ste neko ko detaljno prati šta se događa preko bare, a i šire. Recite mi neko vaše saznanje, a pričali smo i u dogovoru za ovu emisiju, ono što je jako interesantno, to je jedan ste od sasvim pristojnih i odličnih poznavalaca na našim prostorima, ono što se događalo oko one famozne pice Gate Fere, koja nam je zapravo mnogo toga otkrila i skoro sve ovo što sada pričamo nam je povezano sa tima i ono što će se događati, jel? I čak negde, mislim da je to jedan od ključnih trenutaka u istoriji čovečanstva, upravo ta afera. Kažite mi, kako napreduje FBI istraga o Pizzagate aferi i kako napreduje suđenje Epsteinovoj madam? Da li imate neke informacije o tom? Znači, imam, ja naravno i to pratim uveliko. To je nešto najmonstruoznije što je izašlo na videlo u ovo vreme pandemije, to je plandemije, da uzmemo onaj termin, onaj Malković, da se tako zove beše, ova doktorka koja je koji je napadao Fauci i bacio u zatvor i tako dalje, a koja je u stvari bila protiv vakcina. To je nešto najvrednije što je izašlo na videlo. Ja mislim da je ceo svet, zahvaljujući pandemiji, dobio neke informacije koje nikada ne bi mogao da dobije da nije ovoga bilo. Danas nisu zatvorili, ljudi ne bi imali vremena da kopaju po internetu i ne bi mogli da saznaju toliko neverovatnih stvari, monstruoznih stvari, pa i lepih stvari, ali pre svega kad je reč o novosvetskom poretku tih monstruoznih stvari. Takav jedan set informacija smo dobili. Ja sam recimo lično promenila mnoge stvari gledajući stvari u Srbiji, kad je reč o deci, o usvajanju dece, o otimanju deca od roditelja i tako dalje. I tu su, znači, isplivali su informacije koliko košta dete da se kupi u Srbiji. Pa je isplivala informacija, bio je jedan kadar, neću zaboraviti, iz Ukrajine. 500 beba u krevetima čeka da po njih dođu usvojitelji. Verovatno su to neke majke, one, jel, koje su dali svoj organizam da rode tu decu. Ne zna se ko su ta deca, ali po njih ne mogu da dođu roditelji budući jer je zatvaranje, nema aviona i tako dalje. Još jednu stvar koju sam gledala, koja me zapanjila i to bih preporučila gledocima, i tad sam pohvalila HRT 1, hrvatsku televiziju. Oni su sredili taj dokumentarac, opremili, preveli i tako dalje. Dokumentarac je snimila nekakva privatna produkcija britanska, očigledno neka nezavisna, jel? O masovnom bežanju trudnica iz Britanije. Ja sam dva puta gledala tu emisiju, prosto ne može čovjek da veruje šta se dešava. Znači, tu nije teorija zavere, to je znači konkretno trudnice koje beže, kako beže, zašto beže, ko ih pomaže, kako je do toga došlo. To je jedna fascinantna otkriće, ta emisija, taj film, ajde. I onda izlazimo na to da sam shvatila, ja kao novija nisam se time bavila, znači, da se 800.000 dece u Americi izgubi. Znači, 800.000 dece nestane u Americi godišnje. 8 miliona dece nestane godišnje u celom svetu. Mislim da na 3 minute jedno dete nestaje u celoj planeti. To je prosto, to pitanje, mi smo čuli da nestaju deca, traže se deca, ali i na kraju kad ti gledaš, pa neko, nema toliko manijaka koji će da uništi 800.000 dece. To mora postoji sistem. Ne postoji neki sistem koji tu decu privodi žrtveniku. Tako da sam onda otkrivala, naravno, kao i svi, šta se dešava. I Pizzagate je, i Podesta, i ovaj, to je Podesta. Znači, šef kampanje Hillary Clinton i cela ta monstruozna, satanistička, otvorena igra. Sada otvorena. Tu sad postoje dokaze koliko hoćeš ima o tome i mogu se vidjeti. Ja sam, nažalost, gledala neke strašne, da ima svoje veze, naravno, u Americi, posebne sajtove, to je tako.
i ja ni dan danas ne mogu da spavam od nekoliko videa koje sam gledala kako muče decu. Znači, bukvalno ne mogu da spavam. Ne mogu da spavam. Znači, međutim, ono što mi ne možemo da izdržimo, oni doživljavaju. Mislim, to je kao i Jasenovac. Ne mogu da gledam, više ne mogu gledam Jasenovac, toliko mi je teško. A oni su to doživljavali, ti milion mučenika tamo. Znači, otvorena je priča o Pizzagate-i, otvorena je priča o Epsteinu, za koga se sad tvrdi da nije ubijen, odnosno da se nije sam ubio, nego je namerno izvedeno kao da je umro, da bi bio svedok, da bi otvorio priču za dalje. Njegova družbenica je i dalje u zatvoru. Ono što je sigurno da će to sve pasti u vodu ako dođu Bajdenovci na vlast, i ne treba sumnjati da je reč o satanistima, zato što zajedno sa anuliranjem, blokiranjem, izbacivanjem Trumpovih stranica, profila i tako dalje, sa Twittera, Facebooka, YouTube i tako dalje, oni su obrisali, zamislite, novi sajt koji se zove Save the Children. Save the Children. To je sajt koji je nastao upravo pre godinu dana, upravo kad je krenuo ovo, da su ljudi shvatili šta se dešava, kako se kradu deca, o čemu koriste. Saznali su tu tragičnu priču o adrenohromu. Tako da je to nešto što je bilo podstrek da se napravi taj sajt borbe protiv pedofilije, protiv mučenja dece, i to se zove, znači sajt se zvao Save the Children. E, oni su paralelno sa Trumpovim ugasili i sajt Save the Children, koji demistifikuje tu priču koja se realno dešava u Americi, u satanistima i tako dalje. Tako da, ovi koji su to ukinuli, a ukinuli su vlasnici Facebooka i Twittera, su sigurno sa te strane satanista, koji ne žele da se to dalje otkriva ili žele da tu istinu ugase. Oni su specijalisti sa krivanju istine i pranju mozgova. Oni su prosto naučili da peru mozak ljudima. Vežbali su na Amerikancima. Znači, očekujete da će doći do obstrukcije dalje istrage ukoliko, odnosno kada dođe predsjednik Biden na vlasti njegova ekipa. A recite mi, kada mi spomenjamo demokrate, interesantno je da je gospodin predsjednik Obama za jedno veče naručio, kako beš, 65.000 hot dogova za neku proslavu. Kako komentarišete tu činjenicu? Pa da vam kažem, tu je vrlo važno da se zna. Ja sam sad nedavno gledala onog Stiva Pečenjaka. Stiv Pečenjak je iz najužeg tima Trumpovog. Vrlo, vrlo zanimljiva ličnost. On je sa ovim generalom glavnim najbliži saradnik. On je objašnjavao preksinoć, znači Davidu Jonesu čuvanom, šta se u stvari dešavalo i zašto to što smo videli i Obama Gate, gde je deo te pizza koja je naručena od 65.000 evra pizza iz Chicago. I hot dogova je. Da, to su tačno terminologije, se zna šta je devojčica, šta je dečko i tako dalje. Ono što smo sad saznali da je Obama, kad je odlazio sa vlasti, abolirao unapred sve svoje saradnike i sebe, da tako nije mogla da se digne optužnica ni za što je, da kažem, bajato kao slučaj bio. Znači, očigledno je Trumpova ekipa bila tu, bili su im vezane ruke i kod Clintonke i kod Obame, i oni su pokušali za ovih godinu dana da ih isprovociraju i da naprave neke nove greške putem kojih bi mogli da ih zatvore ili procesuiraju. Znači, to je ono što smo čuli od tima Trumpovog preksinoć. Naravno, to ne možete nigde da čujete. Ali, ja moram da vam kažem da je jedna stvar, i tu moramo da razumemo ovoga našeg Vučića. Ja nemam nikakvu histeriju da vam objasnim ni na kojoj strani. Ja jednostavno volim naše ljude, volim čoveka. Lako je nama, da kažemo, da zauzimamo neku stranu, ali predsednik jedne države, jedne nacije mora da bude odmaknut. Znači, on ne sme da zauzima stranu, ne smemo
stati ni na jednu stranu dok se ne vidi, mislim, to je tako normalno. A kažete mi, primećeno je da se dešavaju napadi na učesnike aktere fere, pa imamo napade Pizzagate fere, pa imamo napade na ovog Jamesa Alifatisa u njegovoj pizzeriji u Vašingtonu, jako ključni igrač. E sad, pitanje je, stalno spominjemo, vraćamo se opet i u tim magičnim datumima, da li je, ne znam, 6. 3. pa je na Svetog Jovana, 20. 24. Da. E sad, da li bi to bio ti napadi upravo na te aktere deo nekog šireg plana, neke šire agende koja u konačnoj varijanti dovodi do cenzure, da tako kažemo, ne samo medija, jer su mediji ovi mainstream uveliko cenzurisani, nego i alternativnih medija, to vidimo svi mi koji se bavimo ovim, da polako nam se sužava taj prostor. Sad mi moramo da gledamo, naravno, naravno je tako. Mi moramo sad da u stvari gledamo malo šire i malo dublje, da kažem, dugoročnije. To postepeno ukidanje slobode govora, koje je sad postepeno, mislim, radikalno je kod Trumpa, to je stvarno nečuveno da ajatolah iranski ima svoje stupanje na Twitteru, a Trump, predsjednik države, nema. Na primjer, evo, to sam uzela kao primjer. To je zaista, mene šokira, pre neki dan sam gledala našeg novinara čuvenog, koji je rekao da je on taj koji bi ga sigurno isto to uradio, oduzeo bi pravo glasa, jer očigledno se taj novinar ne slaže sa Trumpovim opcijom, nego zastupa ove sataniste. Znači, ali tako radikalno, ne razmišljajući stati iza tog čina. Dakle, ne govorim ko je za Trumpa, ko je protiv, nego to je čin zabrane slobode govora. To je nešto, to je taj prvi amandman američkog ustava. Znači, to je prosto nešto što će se obrušiti za ceo naš, za celu planetu. Ako se to nastavi tim pravcem, a taj pravac će biti ostvaren sve brže i brže, akceleratorske, znači ubrzano, kao i sve što nam se dešava ubrzano. Znači, mi živamo jedan neverovatan trenutak. Ja sam ushićena što smo pripadnici ovog trenutka. A najneverovatnije je da u ovom trenutku je maltene sve bačeno u eter, sve informacije su tu, samo ne znaš ko je prava, ko je lažna. I postoji jedan način, definitivno. I objektivno one najvažnije nisu baš sasvim bačene, moramo priznati. Hoću da kažem, zanimljivo je, na primjer, da gledamo, imam puno prijatelja koji ne veruju Vučiću, ali veruju, hoće da uzmu vakcinu. To znači da su vjerojatno ti uticaji globalističkih ideja prevazišli lokalni milje uticaja. Baš o tome razmišljam, kako je to interesantno. Oni su zaista uspeli da pokažu da, mislim, opet kažem, neverovatno je da ljudi se ne zapitaju nešto malo više oko toga. Dobro, ali ja sam razgovarao, što vi kažete, imam dosta ljudi u mojoj okolini koji pristaju i koji hoće i žele da se vakcinišu i to je objektivno njihovo legitimno pravo. Videla sam u Bosni, to moram da kažem, u Bosni jutros je jedna lekarka zvanično rekla da neće da se vakciniše. Pa dobro, ali... U isto vreme... I to je njeno pravo. Gledajte sada, naravno, da. Ali tako, svi imamo pravo, niko nas ne tera, prosto želite ili ne želite da to radite. Problem je što postoji zakon koji je u Americi usvojen 2000. neke godine, ako tad je bilo ono, ako sećate ta neka bakterija koju su slali preko pošte, tu su već vežbali prvi put i taj zakon u stvari, oni u stvari naprave događaj preko koga će da uvedu, mislim na globaliste, uvedu novi zakon. Taj zakon je u stvari to, isto, da određen način ponašanja prema ljudima u medicinskom smislu se uvodi u neregularnim vanrednim merama. I postoji zakon, znači američki, pa je onda taj zakon preslikan, gledala sam ovu grupu lekara koje vodi Nemac, onaj sjajni, onaj lepi, šarmantni, kako li se zove, zaboravila sam, to je objašnjenje. Znači, 20. godine je taj isti zakon, vanredne mere u slučaju, znači na medicinskom planu, u slučaju nekakvih posebnih događaja, taj zakon je usvojen i u Nemačkoj sad skoro 20. godine, a kod nas je usvojen 15. novembra, mislim. Znači, postoje zakoni koji nije tačno. Prema tom zakonu, ako se uvede vanredna mera, ja mislim da je uvedena, mi moramo, mislim, mogu da nas nateraju
da se vakcinišu. Dobro, ali opet kažem, to je pitanje, ja to tako vidim jednostavno, pričajući sa ljudima iz okoline koji... Ja sam mislim samo da sad idu prvo na lakoverne. Znači prvo ide... Hoću da kažem da ljudi se plaše prosto i bolesti je nešto što je teško kontrolisati. I meni je tu negdje, ne mogu da kažem da ne osuđujem nikoga ko kaže hoću da primim vakcinu, ko što ne osuđujem, ko kaže neću. Prosto to je, po meni to treba da bude stvar ličnog izbora. Interesantno je da, ne znam, 10.000, ne znam, to sam malo juče gledala, 10.000-11.000 vakcinisom u Srbiji, ne znam koliko je 13-14 u Hrvatskoj, a znate koliko je u Bosni? Mislim, jedan. Znači... Ali da vam kažem, Vesna, ne znam... A mi smo svi u istom sosu, tako? Znači tamo nešto se dešava interesantno, ne? Pa dobro, ali to je možda sad u ovom trenutku tako, mislim. Pa imali ste situaciju da, ne znam, kako ono beše, Rumunija nije imala zaraženih, oni su radili super. I evo sad u ovom drugom, trećem, petom, već koji je talas samo odjednom tamo milion. Znate šta, taj ipak PCR test prema rečima osnivača PCR testa koji je nastao isto, umro je u nekim sumnjivim okolnostima. On je čovjek rekao pre nego što je otišao na onaj svet, izazvao je Faučija i rekao da je PCR test da se uopšte ne može primeniti na konkretan virus, nego na celinu. Znači, ne možda izvojiš uopšte virus koji te napao. Znači, PCR test zaista nema osnovu, tako da priča o zaraženim isto tako problematično. I broj. Dobro, sad to je neka druga tema koja nas udaljava od ove naše osnovne, to je kako vi objašnjavate brojne i jednostavno nikad dokazane tvrdnje, a negde smo i na početku to spomenuli. Šta je ovo sada? Sirena. Da. Ima tu raznih razmišljanja da je to namerno radio da malo podignu nivo straha, jer ceo fazon je da imamo što, da nam strah raste. Ako nam strah raste, opada nam imunitet i naravno pogodni smo za manipulaciju. To drugo pogotovo, da. Kažete, znači imamo brojne, ali nikad dokazane tvrdnje na kojima su mnoge poznate ličnosti, negde na početku ste to ispomenuli, SAD-u i Evropskoj uniji, tipa Tom Hanks, Oprah Winfrey, Bill Clinton, Papa i tako dalje, uhapšeni i ubijeni. Da. Pa se onda ispostavlja da to sve nije tačno. E sad, moje pitanje je, ko plasira takve informacije i sa kakvim ciljem? Zašto se puštaju takve informacije koje negde deluju kao nonsens? Ja mislim da je to prediktivno programiranje sa druge strane. Znači, ove antiglobalističke strane. Kao što imaju prediktivno programiranje globalisti, znači preko filmova i raznih vesti nas privlače, kuvaju nas kao žabu, znamo već šta je to. Kuvaju nas i prilagođavaju nas nekoj budućoj normalnosti, koja je tragična, tragikomična, ajde, da malo uvedemo malo osmeha, to je stvarno tragikomično što nam se sprema. Znači, očigledno to rade, to je ovaj ceo set ovih ekipa QAnon, koji jesu vođeni od strane ovoga sina od Kennedy-a. Oni stvarno puštaju te stvari, verovatno oni, mislim, nisam sigurna, ali verovatno oni. I to jeste jedno pripremanje i prediktivno programiranje za sferu njihove pobede. A da se nešto dešava u okviru toga, dešava se, molim vas, Oprah Winfrey se ugasila skroz. Ne postoji ni televizija, ni show, ništa, nema nigde. Pa završila svoju misiju, šta će više? Pa nemojte, molim vas. Pa baš je 2020. godine rešio da se poukida. Pa što nije ostavila svoj magazin, koji by the way redovno kupuje. Oprah, magazin njen, koji je fantastičan. Tu što ima se pročitao zdravo. Što je bilo fantastičnih magazina koji su ukinuti. To je fenomenalno, stilu života. Mislim, ja sam redovno uzimala taj magazin, nema ga. Znači, neverovatno je da je se početkom prošle godine sve to ugasilo. Nešto se dešava, ali tako? Tu su se pojavile razne fotografije sa nanogicama, onim posebnim, koji, ne znam, nose raznorazni ti velikani od Obame do one Helen DeGeneres. Ali eto da se vratimo na Helen DeGeneres, ona je lezbika ova plava, ako znate, vrlo je poznata, vodi taj show, talk show, vrlo poznata u Americi. Ona je, tad sam gledala i tu sam shvatila koji smo mi kreteni, počeo od mene, evo ja sam kreten, mislim moram da se samo kritikujem. 2014. godine je bio Oscar. Kao i svake godine, ja osvanem uz Oscar. Znači, to je meni kao jedan mitski dan, ponekad organizujem kod sebe, sedimo i do ujutru, pošto to je pomereno vreme, jel? Do ujutru gledamo Oscara. To je toliko sve interesantno. Od garderobe, scene, ja osoba koja se bavim i scenom i tako dalje, i modom, do izjava, do kadrova, do prenosa samog, do tih filmova, do tih tema. Znači, izgaram svake godine.
izgaran svake godine. To me te interesuje, stvarno to može svašta se nauči i vidi. I to je neki cilj, neki put, ne znam, za nas, kažem, filmadžije, neki ljudi koji hoće da naprave u tom domenu nešto ili su počeli. Međutim, 2014. godine, sad u sferi Pizzagate-a, znači, Helen DeGeneres vodi Oscara, ja gledam to, sada gledam, znači 6 godina posle. I onda ona u tom nekom govoru naručuje veliku picu i stiže onaj delivery, neki tamo dečkić, obučen kako treba, sa ogromnom picom, znači pica je recimo metar puta metar. Ogromna pica. I onda otvori se ta pica, mi ne znamo tada Pizzagate, Pizzagate kao termin, saznajemo od ove novinarke čuvene koja je provalila stvari. I ona otvara to i sad se dele ti parčići pica u prvom, drugom redu, tim poznatim glumcima koji to jedu i gledaju u kameru i smeškaju se. Znači, monstruozno. A mi ne znamo da je reč o deci. Asocijaciji, simbolici. Tako. Oni već tada manipulišu s tim znanjem, a mi mislimo da je to neki fazon. Naravno, ono što je drugo što je otkriveno lepo za ovo vreme pandemije ove godine dana, mi smo saznali mnogo o simbolima. Jako puno simbolima. Simboli koji, dakle, ilustruju priču o zloupotrebi deca. Vidimo te simbole u hollywoodskim produkcijama. Vidimo ih i po našim ulicama. Vidimo po našim trgovinskim radnjama. Vidimo te znakove pedofilije koji su se probili. I oni, jer oni, ti simboli kojima mi u suštini nismo pridavali važnosti jedno vreme, posle toga već jesmo. Simbol petokrake obrnutog krsta, satanističkog, videli smo to u hiljade tih primjera i fotografija, čak u Vatikanu. Znači, mi sad počinjemo da operišemo tim simbolima, da ih posmatramo i drugčije se gledamo. Eto, lepe stvari, pandemija COVID-19 nam je otkrila toliko toga da sam ja fascinirana. Oni su očigledno nisu mogli da zaustave to saznanje. Taj internet, koliko god se može napadati s ove strane, on je fantastičan i omogućio svima nama da se povežemo, da razmenimo informacijama, da saznamo toliko toga o svetu koji nas okružuje, o polusvetu, o da kažem, undergroundu, onom što je naš Kusta napravio, o tom situaciju, tom underground terenu gde mi apsolutno nismo ništa znali. A onda smo videli da je Alex Jones 90. i opet druge, treće godine snimio taj jedan akt polužrtvovanja i tako dalje. Bohemian Grove se zove taj centar u Kaliforniji gde se okupljaju ovi jednom godišnje i prave ceremoniju. Tragično. Znači, hvala internetu, hvala i vidimo jednu lepu vest da je u stvari staralac www, znači World Wide Web-a, krenuo u proizvodnju novog interneta, koji će, nadam se, biti platforma slobodna za govorenje. E sad, tu je sad važno da vidimo, i to mi nije bilo jasno, jer ja se bavim i se posmatram spoljnu politiku pre svega, ali i domaću, ali domaća me nije toliko zanimljiva, zato što je to ipak refleks, sve više i više refleks spoljne politike, spoljnih dešavanja. Znači, Trump je ovaj Parler, o kome je reč, koju su ukinuli, taj Bongino, koji je marinac, koji prati i podstiče Trumpovu orijentaciju, koji je jedan od suvlasnika tog Parlera, koji su ugasili, odmah su ugasili, skinuli sa Twitter i sa Google-a i kao aplikacije i tako dalje, iako može preko web sajta da se uđe u njihov, da se poveže, znači preko Parlerovog web sajta možete ući. Znači, mene je strašno čudilo da Trump za ovo vreme sve, i to mi je nešto zaista bilo čudno i jedna jako otežavajuća okolnost za čitavu tu priču njegovu, u želji da pobedi. Ako hoće pobedi, ima varijanti da neće da pobedi. Znači, on je mogao pre 5 godina da napravi jedan, pre 5, i Parler, i novu platformu, novi internet, i novu televiziju. Za taj novu platformu internet pun treba nekoliko miliona, pa neka i desetina, ajde kažemo, treba jedna godina da se proizvede. Pitala sam se kod
tih internet provajdera i uopšte kod tog sveta, IT sveta, to treba godine da se privede i neko ko, pa to da, zamislite sad šta bi bilo to, da je on imao paralelnu tu mrežu. To bi bilo fantastično, imali bi 75, 76, 78 miliona na toj mreži. U prilogu onoga što ja tvrdim da on de facto nema neke veće razlike između njega i Joe Bidena, jer sve što je radio, sve što je radio, trudio se da on pobedi i da jednostavno ovo je moguće da dođe na vlast. Ne, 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 slažem se da... Spomenuli ste takozvane QAnon. E sad, moje pitanje je, da li je to plod mašte autora onog čuvenog filma Pat Cabale, koji su svi gledali, trovali se sa njima, nam je otkrio ne znam šta novo, ili je to zaista stvarnost? Da li ti QAnoni zaista postoje? Jer jednostavno sada ovo vreme, negde smo svi možda verovali u trenutku da oni postoje, međutim u ovom vremenu, sad u ovom trenutku vidimo da je to upitno. Oni realno postoje i moram da vam kažem, ja sam se puno puta pitala odakle se stvoriše ovi anonimusi. Meni kad su se pojavili anonimusi sa onim belim maskama, meni je to bilo jako interesantno, neko ko je ovo smislio, ali u suštini kao pokret je jako zanimljivo. Znači, čak je bilo, sećam se, da je Russia Today, koja je jedina prenese, sad i ona počela ne prenosi, prenosi neke događaje koji se nigde ne mogu vidjeti na mainstream medijima, na primjer događaje u Londonu, bile su ogromne demonstracije pre mnogo godina i upali su demonstranti u BBC. Imali su maske bele, anonimusi su bili, to nigde nismo vidjeli, sem na Russia Today, taj nered. Ali se nije video ko su. To je interesantno. To je dalo snagu nekim ljudima koji misle suprotno i koji se plaša da ne budu uhapšeni i tako dalje, procesuirani. Tako da, iz tih anonimusa su nastali Q. A to Q, QAnon, je osmislio verovatno Kennedy i taj tim, jer taj tim Kennedy koji je osmišljavao Trumpov dolazak na vlast, oni su krenuli najkasnije 98. da to rade. Da prave osmišljenu strategiju borbe protiv globalista. Iz razliku od globalista koje evo 2,5 veka rade na dugi rok protiv čovečanstva ili stvaraju neki svoj novi svet, novi reset, znači veliki reset prave, za razliku od njih, antiglobalisti su imali samo 22 godine, ajde da kažem, možda malo duže. Govorim onim koji su se baš organizovali da, kao što je ta ekipa na čelu sa Kennedyjem sinom, i moramo da vidimo da pre svega rastumačimo šta je Q. Q je, znate šta je Q? Q je simbol, evo simbol, jedan od simbola, u stvari groblja, groba, kako je postavljeno arhitektonski grob Kennedyjev. Znači kad se gleda od ozgo, iz Vasione, sistem, dakle, ulice oko samog groba i sve to, sve je napravljeno u formi slova Q, kao question, kao pitanje. I ti koji su već to radili su znali da će da krenu u igru odgonetanja Kennedyjeve smrti. Sad vidimo da je Bush stariji u to bio dobrano umešan. Znači, to je Q. Znači, odgonetanje, tako je, znači, su anonimusi prešli u Q Anion, Anion isto anonimus, ali neki kažu i to se može pročitati kao kanon, kao princip, novi princip ponašanja, političkog opštenja i tako dalje. Znači, definitivno oni postoje, jedna grupa je vezana direktno sa generalima armije koje drže su pod kontrolom Trumpa i Michael Flynna i toga Steve-a koga sam pomenula. I to je jedna grupa koji su vrlo operabilni, a druga grupa koja se bavi medijskim i političkom implementiranjem te ideje, koja je jaka ideja. Znači, antiglobalisti su ipak, imaju svoje korene, jedan od tih korenja je QAnon, sigurno. Čekajte, ako sam ja vas dobro razumio, znači ne postoje čvrsti dokazi o njihovom postojanju, nego ovo što vi sad meni pričate, to je na osnovu pretpostavke. Pa kako, ne postoji dokazi, pa koliko ljudi nosi ove majice sa Q po ulicama? Pa gledajte, ja imam nekoliko čegovarenih slika u kući, ali moram da priznam. Imamo i kod nas. Pa imamo, da, ali hoću da kažem, ja imam nekoliko čegovarenih slika u kući, ali moram da priznam da nisam ubeđen da on šeta zemljom još uvek. Tako da to što neko nosi neke znake, znači nije. Oni su, to je jedan pokret koji mora da bude polutajni i sada iz javnosti, na svetlo dana, izlazi ono što sam vam pričala.
Steve Pogačnik, znači preksinoć saopštava da, zašto nisu mogli da ukapse Obamu i ovaj, Hillary. Tek sad saznajemo, ali oni to nisu mogli da kažu unapred, jer bi im, jer bi ovi shvatili da sad ih love u grešci, novoj. Znači, hoću kažem, mnogo toga nije moglo i nije smelo da izađe u javnost. I zanimljiva je ta paralelna opsena koju rade, znači, antiglobalisti, znači, kao jednu kontru od opsene koju rade, znači, polu nekih istina i polu nekih skrivenih tajni koje vuku ka nekom planu borbe protiv globalista. Znači, to je definitivno deo osmišljene strategije antiglobalista. QAnon i ta ekipa i ona pokušavaju da internacionalizuju svoj uticaj i uspeli su. U mnogim državama su napravljene centrale za te zemlje. Sada sve vreme govorimo o tim nekim lažnim informacijama, false flag, takozvanih operacijama i tako dalje. Kako se boriti protiv tih lažnih informacija i cenzure na internetu i mainstream medijima? Da li ima neki način borbe? Kako da nema? Hoće da gledam, prvači cenzuru, evo ga, ima puno načina da se borimo i da se bore. Evo ovo što se stvara novi internet, to je jedna vrsta borbe, gde se otvara nova oblast slobodnog opštenja. Gde neće niko te cenzuriše i da te precrtava i tako dalje. To je jedan od načina. Međutim, bez obzira što se bude dešavalo, i ta će, vjerojatno, ta novi internet će također u nekom trenutku biti zatrovan cenzurom. Znači, kao da sloboda mora stalno da traži neke nove puteve i rješenja da se formalizuje. Ja, inače, mnogo verujem u jedan moment u čoveku koji u suštini može u svakom trenutku da odredi informaciju da li je tačna ili je netačna, da li je lažna, lažna ili je prava informacija. A to je ono što su Amerikanci nažalost izgubili u sebi, zato što ih je sistem ispirao. Decenije sistematskog ispiranja mozga čovekovog su prošle kroz te američke ta američka bića. Amerikanci, ja volim Amerikance. Razumem ih prosto, oni su, kako ti kažem, moramo ih oprostiti pošto ne razumeju i ne znaju, ali sad sve više razumiju. Znači, glavna stvar po kojoj možemo odrediti tačno od netačne informacije je intuicija. Intuicija, pa da kažemo i instinkt, to su dve različite stvari. Intuicija je Božja u nama. Instinkt je životinsko u nama. Instinkt je onaj goli opstanak. A intuicija je prepoznavanje stvari na daljinu, sigurno može da i bez mnogo traganja ovog, ja sam danonoćno na društvenim mrežama, i bez toga on može da odredi, taj neko može da odredi da li je tačna ili netačna intuicija, ova informacija. Prosto, na primjer, evo sada, ja sad, apropo ovih vakcina i tako dalje, koje nećemo mnogo pominjati, nije naša tema danas, na primjer, prvi put u istoriji neki lek, na primjer, neka vakcina se zovete, neki lek se uteruje u narod putem policije i vojske. Oni su deo tih zakona koji su odobreni. Znači, da to nije čudno nešto, meni je to čudno. Znači, ne treba da imamo nikakvo znanje, ni o Trumpu, ni o Bidenu, ni o ovamo, ni onam. Ni o svetskoj zdravstvenoj, ni to. Nego vidiš da neko hoće te natera putem policije i vojske da te drže u nekom trenutku kad bude prisilno. Da ti daju. Znači, oni, to nešto nije normalno. Nije baš prvi put. Imali ste slučajeve španske groznice. Dobro, možda je bilo ranije, ali hoću kažem to već. Imali ste slučajeve borbe protiv malarije, posle rata i tako dalje. Dobro, instinkt nam kaže da to nešto nije baš normalno. Je li tako? Ne treba da imamo te neke... Da je čudno, u svakom slučaju jeste, ali da li je normalno ili nije, to je sad drugo pitanje. Da, čudno jeste. Hoću da kažem, borba protiv tih za saznanje, jer ono što je najneverovatnije, sve je pušteno u opticaj. Deklasifikovano je toga, mnogo toga. Trump je deklasifikovao, sad je Obama Gate potpuno izašla juče u javnost. Neću da pominjem velikog heroja, najvećih heroja možda, Assange-a. Da, ide sad njegov presud. Ne pominjem ni Snowdena, ni Alex Jones-a, ni Gomilu, to su veliki heroji. Ne znamo šta će s njima biti ako pobede ovi njihovi protivnici. To su veliki heroji. To su heroji od sadašnjeg vremena, današnjeg vremena.
Znači, prosto borba je znači za čoveka da jednostavno onemogućimo da nam neko otme slobodu odlučivanja o sopstvenom životu i o sopstvenom telu i o sopstvenom psihološkom okviru, o sopstvenoj viziji porodice. Ja se ne mešam uopšte u tuđu viziju, ali moja porodica je tradicionalna porodica, crnogorska porodica. Neću niko da mi umeće, da mi ovde uteruje strah u tu porodicu, da nas deli, kako je, nažalost, i u mojoj porodici uspeo. Kažite mi, vi ste neko, kako ste sami rekli, ko živi između dva sveta, između Srbije i Amerike. E sad, s aspekta ove situacije, da li biste mogli da povedete neku paralelu, kakve su sličnosti i razlike, odnosno, kako na pritisak reaguju Amerikanci, kako reaguju Srbi? A vi ste rekli... Na šta, na? Pa sad na ovu situaciju trenutno, recimo, COVID-19, ovu agendu ili kako ste rekli, plandemiju ili... Pa ono što je jako lepo, mislim da smo prestali sad posle ovog godinu dana borbe protiv nevidljivog neprijatelja, da smo prestali da se delimo po svim osnovama, i nacionalnim, i državnim, i pola, i tako dalje, delimo se samo po jednom kriterijumu. Globalisti i antiglobalisti. Ljudi koji razumeju, osjećaju, imaju intuiciju i instinkt, što nam se dešava, i oni koji su duboko u kandžama ranijih, u stvari predrasuda, ranijih teza o načinu života i mišljenja, koji su nam prezentirani kao jedino vredni i važni i pravi. Znači, ja sam fascinirana antiglobalističkim pokretom u Hrvatskoj. To je za mene tamo i lekari, to je tolika jedna snaga, počevo toga da je državna televizija, dakle, HRT jedan stavila tu emisiju, taj film o bežanju masovnom trudnice iz Britanije. Znači, to je zaista jedan pravac, sad, da li je to vera, jer oni su jaki katolici, jel? Verovatno. Jer u suštini pravi katolik, pravi hrišćani, bilo koje grupe, da kažem, hrišćanske, potpuno razume, u dubini duše razume dešavanje. Ono što ne razumeju ateisti, jutro sam to čitala, globalisti hoće sve da nas preobrate na njihovu stranu i oni ne gledaju da li je neko hrišćanin ili je ateista. Ima da se odrediš. I mi se dolazimo do momenta kad moramo svi da se odredimo. Jesmo li s njima ili smo protiv njih. Nema sredine. Nema. Ateista je navikao da klacka. Ja sam nekad bila ateista, ali nisam prestala sam da budem ateista i postala sam hrišćanka. Šta se desilo pa ste prestali da budete ateista? A desio se rat u bivšoj Jugoslaviji, ja sam bila novinar RTS-a i Dada Vujosinović i ja odemo na ustoličenje osječko-polskog mitropolita, Lukijan je bio tada, bila je cijela svita iz Patrijaršije na čelu sa Patrijarkom Pavlom Slatkim i mi smo u toj crkvi gde se sve to dešavalo susreli se sa sveštenikom i ona spita mene i bilo je tu vrlo zanimljivog sveta, dosta intelektualaca i ona spita jeste li vas dve krštene. Ja kažem nisam, Dada kaže nije. On kaže da ste vas dve normalne, idete na front da izveštavate, a niste krštene. Meni je to delovao ovako poluduhovito, simpatično. I što ti kažem Dadi, reku, Dada, ajde mi da se krstimo. Možda taj Bog stvarno postoji. Ona kaže, ajde. I moj kum je bio Đorđe Ocić. Časlav Ocić i Đorđe, i to je porodica Ocić, fenomenalna, daljska porodica. To je taj gen Milutina Milankovića, to je to. Genijalni likovi, Časlav je inače akademik i najcitiraniji naš naučnik u svetu. Časlav Ocić, doktor, profesor, kako da ćete. I nas već smo se krstile i to je bio prvi čin koji sam ja onako spontano doživjela. I onda već sledeća scena je kada sa ekipom i u kolima u Kninskoj krajini, ne znamo, nemamo dobro saznanje o putevima i sad
desno možeš da upadneš među ustaše, levo možeš da upadneš ne znam gde. I sad treba da odlučim ja kao šef tima, da ću desno ili levo. Znate koliko je naših poginulo iz veštača i iz RTS-a i mnogih izveštača i stranih na frontu, ubijeno. I ja onda se prvi put prekrstim. Sjećam se tog trenutka. Prvi put se prekrstim. Kažem, Bože, pomozi, desno. I bilo je okej. I onda sam sve više i više upadala u tu divnu dubinu, jer niko ne može tako nisko da se spusti da bi video lice Boga. Znači, upadala sam u ne tu visinu, jer mi stvarno mislim u visinu, ne, to je dubina. I onda sam nekako se dogurala sam se do spoznaje da je on najbolji prijatelj i da je on stalno sa mnom, naravno i ja sa njime. I od tada, od tih tragičnih momenata, držim se čvrsto za njega, onako, vrlo se često smemo meni, šta radim, kako se ponašam, mnogo sam bleskasta, mogu da budem luckasta, bleskasta. I usiti se, ja se ismem, onako gledam od ozgo sebe i celu ekipu. Mislim, Bog ne voli greh, ali voli grešnika, grešnik mu je simpatičan. Tako da, jednostavno sam uspela nekako da se dogram do trenutka i da, eto, tu sam stalno sa njime. Do posljednjeg daha. A onda tek idemo zajedno u više svetove. Znači, ovog puta, znači idemo visoko, a ne duboko. Znači, to je to, eto. Kažite mi, sad, jako je lepa ova priča, ali moramo da se vratimo na ovu našu. Da se vratimo na realnost, da. Pa dobro, valjda je ovo neka realnost. Ali u svakom trenutku je on tu. I smeška se. I dao nam je pravila ponašanja. I mi kažu, mene strašno nervira što uglavnom institucije verske, i doći će trenutak da ćemo morati da branimo veru od crkve, institucija, neću da kažem svih, jel? U institucijima divnih sveštenika i tako dalje, ali nešto se dešava, nešto se dešava. Znači, tamo nas plaše Bogom. Nasuprot se neko plaše Bogom. Kazni će te pa će kazniti. Tako je, tako, tako. Pa neće da te kazniti, nego ti je dao 10 pravila ili na koliko već pravila. I rekao ti, to se ponaša se po tim pravila, pa se sam kažnjavaj. Znači, nešto ti kažem. Da li smatrate, odlično ste temu načeli, da li smatrate da smo došli u vreme u kome su crkvena pravila iznad Božije? Pa da, apsolutno. Pa tako je. To nije nonsens da mi sad recimo u našoj crkvi, pa i u svim ostalima, da su nam crkvena pravila nešto što su ljudi pisali iznad Božije pravila. Svaki pokret, hrišćanstvo je bio pokret. Svaki pokret koji se institucionalizuje počinje da pati od floskula, od dogme, od zadatih pravila ponašanja. Dobro, vera je dogma, ne može biti drugačije nego dogma. Pa jeste, ali hoću kažem, institucija zavodi stalno red da bi na kraju opstala i bila na kraju sama sebi cilj. Dobro, kroz nju ide i vera. Ali kad to pređe neku rampu, to već prestaje da bude zajednička priča. Znate, to je, ja sad, ja, evo, imam tu privilegiju da gledam u hram svaki dan. A kažete mi, je li to privilegija ili je to, kako da kažem, obaveza ili neko opterećenje? Ne, nije opterećenje, ako ja imam tu, ako imaš tu, taj ugao posmatranja svevišnjeg, kako opterećenje, to je radost. Jer glavna stvar je da je Bog je radost. To je suština. Radovanje. To je cilj svakog od nas. I radost kao osjećaj, kao i osoba koja unosi radost u tuđe živote, tu vrstu divne energije, to je pravi hrišćan. Radost, a ne patnja. Mi smo navikli, evo imam tu, sad ću vam pokažem, zavete Svetoga Nauma. Uramila sam ih. To su baš onako skriveni zaveti koje sam slučajno otkrila, to je drugačka priča. Imaš 4 zaveta i jedan, prvi zavet je buđenje, probuđenje. Buda na sanskritu znači budan, probuđen. Budizam, jel? Imamo 2000 reči sa sanskritom, istih reči, srpski i sanskrit. Ima knjiga i tako dalje kod nas. Znači, ima tamo kod Svetoga Nauma, koji je bio vrlo modern svetac, ako kažem, u 10. veku kad je umirao, dao je te svoje, iskovorio je te svoje zavete. I onda je
mene je zapanjalo to što sam, mi smo hrišćani naučili da se čovjek budi patnjom, da ga patnja u stvari natera da se prosvetli, da kažem, na taj način, da li u istočno-religijskom smislu, ili mi kažemo spasi, spasenje, prosvetljenje, spasenje, to je naša varijanta prosvetljenja. Znači, mi mislimo stalno kao Hrist da se patnjom spašavamo, da nas ona uči da idemo na viši nivo poimanja sveta i tako dalje. E, naš sveti Naum, koga obilazim stalno, tu fenomenalnu crkvu na Ohridu, on je rekao, ne, ima još to i to. Ima mnogih načina drugih da se čovjek probudi, da se približi svevišnjim. No, naravno, mnogo ljudi umre, nestane, a nikad se nije probudilo. Među njima ima puno onih koji su po instituciji radili kako treba, a nisu shvatili da je Bog s njima stalno. Nisu to osjetili, ne, to ne možete shvatiti. Bog se samo osjeća, znači to nije čika s bradicom. I baš sam pre neki dan gledala neki bračni par Amerikanac, jedan tip koji ne jede, pošto sam gladovala ovih dana, 42 dana, pa tu literaturu i sve gledam, pravim knjigu, pišem knjigu, kao gladovanje, kao put ka ajde da kažemo i spasenju, zašto ne, put ka zdravlju i lepoti. Znači, i on baš kaže tu rečenicu, ja ne mogu da verujem, moja žena je hrišćanka, ali ja ne mogu da verujem u tog čiku sa bradom. Pa ne, nije to čika s bradom. Ima jedna knjiga, čitala sam negdje na nekom aerodromu, 99 imena za Boga. Ima raznih imena. Bog je možda malo i zabajatila reč, neka mi oprosti svi. Malo zabajatila. Ima drugih reči, drugih naslova za svevišnjeg. Znači, hoću da kažem da mi moramo se boriti da očuvamo Hrista u nama, iako je Boga bilo i pre Hrista, je li tako? Ja se stalno uđem tamo pa se svađam po nekim grupama, više neću, pošto su oni zapenušili Hrista. Pa čekajte ljudi, je li bilo Boga pre Hrista? Pa mora da je bilo Boga pre Hrista. Znači, pravo, znači bilo je Boga pre Hrista. Pa daj da razumemo, daj malo da razmišljamo o budizmu, daj malo o hinduizmu. Dobro, ipak je to hinduizam je mnogo bošta. Dobro, ne moramo baš da razmišljamo o budizmu, ali možemo i u okviru naše vere da... Problem je što je dosta mešetara se pojavilo, ljudi kvazi hrišćana. Ja mislim da je puno teoretičara, puno mudro mislećih, a malo onih koji srcem doživljavaju Hrista u sebi. I vrtimo se u krug na tom nivou opstanka, na tom nivou postojanja, ako ne prevaziđemo i da odradimo to sazrevanje, tu hrabrost sazrevanja na viši nivo da se popne. Znači, jedna od stvari koje sam spoznala i da kažem nekako u sebi ukorenila je stav, to već osjećam kao deo sebe, da neprijatelja nema, da neprijatelji ne postoje. Meni je laknulo kad sam to shvatila. Znači, neprijatelji to su samo iskušenja. Određeni ljudi, određeni stavovi, određene situacije koje ti iskušavaju i nateruju da budeš bolje. Nateruju. Ako ta iskušenja odradiš kako treba, ti ćeš biti bolji i ići na viši nivo postojanja. A ako ti gledaš ovaj svet, ceo proces života, uspeha u životu se tako treba meriti, bar ja tako mislim. Znači, kada si na niskom nivou, duhovnom, onda ti je ovaj svet mnogo težak. Onda je to jedno vrlo gusto blato i stalno se boriš za opstanak i jako ti je teško. Kad ideš na više nivo, sve ti je manje teško. Kad dolaziš na još više i sve više, od jedan put to blato se pretvara se u nešto čudesno, nešto čarobno, nešto prelepo. Znači, taj isti život koji svi živimo se može doživljavati sa različitih nivoa posmatranja života. Ako se duhovno razviješ i ako na iskušenja odrađuješ, reaguješ kako treba, a ta iskušenja mogu biti stravična. Ja sam u svoj životu imala iskušenje kad je moj muž umirao, koje lekove da mu dam. Neki kažu, oni su dobri, a vidim da kopni, a ništa neće da mu pomognu. Rekli su, ne može, ništa ne mogu pomoći, ali nemojte dati taj lek, nemojte dati taj lek, nemojte dati. Sad ja sedim sa mojim prijateljem najboljim i njegovim Šikem i plačemo. Da li da damo, da li ne damo? Da je meni, lako bi rekla, dam, nije važno. Ali to je tuđe telo.
To su takve iskušenja. Znači, stalno neka iskušenja. Ja ne znam zašto, jedno vreme sam se nervirala, rekao, što meni, Bože, daješ toliko iskušenja? I onda, onda sam shvatila da svak dobija iskušenja prema svojoj snazi, u tom trenutku, pa malo, malo teže. Prema snazi, pa malo teže. Znači, ja sam spremna. Ja sam spremna ako treba da poginem. Ja sam spremna. Ako treba i da poginem za mlade ljude, za čovečanstvo, za, nema problem. Ako me stavi u tu vrstu situacije. To je to herojstvo koje ima smisla. Imaš ove klince koji se bije tuku po ulicama bez razloga, ali ako... Razumete? Znači, ću kažem, spremna sam, čekam svoj moment. Možda se nikad neće desiti, ali ja sam spremna. Kažite mi jedno pitanje za kraj. Vi ste napisali ovu jednu jako interesantnu knjigu koja je trebala da doživi svoje, kako da kažemo, predstavljanje širom sveta, sticajem okolnosti, nije. Ali, negde sam gledao i dali ste sjajnu paralelu. Pojavljaju se ovi nacistički pokreti, ne znam, te Antifa, te Black Lives Matter i tako dalje. I onda... To su stvari fašistički pokreti? Ne, nacistički. Molim? To su nacistički pokreti. Dobro, okej, može, nacistički, slažem se. Fašizam je potpuno desetak. Oni se upravo zovu antifa kao antifašisti, u stvari su nacistički. Nacistički pokreti, klasični, znači ono, antihumanistički i tako dalje, ovo elitistički. Ali oni su deo te igre. Stalno ne znaš šta je. Ali po naslovima bih rekao kao antifa, antifašizam, jel? Pa dobro, jeste za one koji se pecaju, ali kada pogledate, vi skapirate da je upravo taj elitizam, znači koji ne smije da postoji u tom takozvanom antifašizmu, ali tako? To bi trebalo da neko levo, ovo je neki liberalizam koji nema i gde ističe da imamo jedan elitizam jedne grupe u odnosu na drugu, pod, kako da kažemo, prividom jednakosti. E sad, tamo ste jako lepo i meni to bilo jako interesantno, da ste rekli da recimo Mandela nikada ne bi bio pripadnik ovog Black Lives Matter. Da, tvrdim, pošto mislim, moja neka specijalnost kao čoveka koji tome sam doktorirao ekskluzivno TV novinarstvo, to mi je tema, ekskluziva. Znači, jedna specijalnost koju imam, koju sam razradila u procesu tog novinarstva, te svoje struke, a inače, umem da skinem način mišljenja čovekov. Znači, to je način mišljenja, jer način mišljenja ti stvari govori o svemu. Govoriti o budućnosti, o životu tog čoveka, o perspektivi, o kraju, o svemu, o kreaciji, o disharmoniji, o harmoniji, sve. Znači, našem je. Znači, ja sam skinula način mišljenja Mandele. U nekim situacijama, pošto sam pročitala toliko knjiga, sve što je napisano o Mandeli i njegovu tu biografiju koja ima 800 strana, koju nije Oprah Winfrey nije stigla da pročita, rekla je sama, počinjala nekoliko puta, ali 800 strana treba da pročitaš, to je stvarno, i tu ima nekoliko hiljada imena i čuda. Ali ja sam pročitala maltene sve što je napisano i u toj mojoj knjizi koja je, zove se Mandela Kod, Kod Mandela, to je na engleskom jeziku, u stvari prevela i, da kažem, prezentirala svetu jedna internacionalna fondacija za Sustainable Peace and Development, održivi mir i razvoj. U toj knjizi koju sam smanjila, bilo je 500 strana, smanjila sam je na 200 i nešto. Zato što sam shvatila da ta knjiga mora biti posvećena mladim generacijama, da preko Mandelinog života, a život je najbolja priča o čoveku, oni shvate svet u kome žive i prihvate njegove principe. I njegovi principi su duboko humani principi, posebni principi. Jedna od njegovih najvrednijih principa da je na ogromnu mržnju belih robovlasnika, ajde, to je tačno, u Južnoj Africi, on odgovarao ljubavlju. Znači, to je zaista ogromna moć, znači oprosta. Ako ti govoriš ljubavlju na mržnju, to je znači reč o oprostu i on je umetnik oprosta, zaista. On je bio protiv bilo kakve reakcije agresivne na agresiju. Istina, to je bio na kraju, jer umeđu vremenu je ucenjivao, dok izašao iz zatvora, ucenjivao je ove svoje, da kažem, naredbodavce u zatvoru, koji su ga već, pošto je taj crni lonac ključao, prepali su se, da se ne desi neka revolucija, onda su hteli njega da izvuku, ali onda je malo njih ucenjivao, malo više.
oko tog političkog sistema. Međutim, u suštini on je izašao iz zatvora, napali su ga sa tim kamerama i on je rekao, onako tugaljivo su ga pitali, jeli, kako vam je bilo, proveo skoro 3 decenije u zatvoru. On je rekao, proveo sam to vrijeme sa vrlo interesantnim razgovorima, sa jako pametnim svetom, istina, bili su tamo razni intelektualci, revolucionari, advokati, tako dalje. A o tome više nemam namjeru da razgovaram, nemam vremena da razgovaram o tome šta je bilo loše. Imam vam puno posla. I on je onda krenuo da menja sistem, uveo je crnce, dakle, uspeo je da jedan glas, jedan čovjek bude, uveo je to i tako dalje. E sad, šta je tu važno? On je, znači, oprostio Belcima da bi krenuo u te velike promjene i njegov sistem mišljenja je oprost. Za razliku od njegove žene, Vini, to mu je bila druga žena, Vini Mandele, koja je bila na kraju i ubica, to je već prošlo kroz sud bilo. Ona je imala, isto je patila kao i on, isto je bila zatvarana, to je bio jako težak život. Ona je bila intelektualac, by the way. Međutim, ona je na tu mržnju odgovarala mržnjom. I to je potpuno drugčiji koncept. Na kraju je ispala iz vlade i tako dalje, bila je ministar obrazovanja kod prve vlade Mandelinoj, on je ladno izbacio napolje. Hoću da kažem, i u ovom kontekstu, kada se budi mržnja prema Belcima u Americi, a specijalci su u stvari Antifa pokret, jel tako, i Black Lives Matter pokret, gde se sada traži ono što nikada nije bilo, od kad su crnci dobili, da kažem, jednaka prava, ponovo se traži segregacija, jedna autosegregacija. Crnci kaže, nećemo više da budemo na univerzitetima u istim zgradama, u istim sobama sa Belcima. Hoćemo da imamo svoju zgradu i svoje sobe. To je čista autosegregacija, tako? Znači, i jedan i drugi pokret su duboko zaraženi i postavljeni na mržnji. To nema sumnje, to već vidimo. Napadaju, ubijaju i tako dalje, nameću, plaćeni su. Većinski su plaćeni, oni su sigurno poradili ovi monstrumi na funkcionalizaciji crnačke grupe ljudi u Americi, jel? Poradili su i tu ima sigurno i strasti, oni jesu u slamovima, jeste život težak, jeste neravnopravnost, iako imaju politička prava, ali bez obzira, suština ta dva pokreta je mržnja, a to je nešto što je Mandela prezirao. A kažete mi, druga žena bi še bila kolekcionar? Druga žena je bila kolekcionar. Je li ona bila ona kolekcionar cipela što je imala, koji je izvalda ona dve najveće kolekcije cipela? Ne, to je ova Imelda Marcos. Jeste, i Mandelina žena imala, samo ne osjetim da li druga ili prva ili druga. Prva žena ne, prva žena je bila medicinska sestra koja je, on se vrlo brzo s njom rasturio i dobio je 3 djece. Ta druga je umala skoro, ali tako? A druga je umala skoro, to je Vini. To je ta, da, ona je imala neku... Ona je bila diplomata. Veliku, ona je i okrivena je par afera i tako dalje. Ona je u parlamentu bila jaka, imala je... Ona je nešto kao radikalna levica, crnačka levica. Ono se lažem, desica. Generalno, na kraju se postavljaju da je radila sve to zbog para. Radikalna desica i ona je često korišćena u izborima i Zuma, predsednik je zaista nju koristio, jer ona je puno glasača donosila, kao tako, jel? A treća žena je intelektualac, veliki intelektualac, mislim, dvostruki doktor nauka. I bila je ministar obrazovanja u Mozambiku, ona je žena od prethodnog mozambijskog predsednika i ispalo je da je ona žena od 2 predsednika. I samo jedno pitanje za kraj. Recite mi, jedna jako interesantna tema. Princip umetnosti je danas radimo ono što mi se sviđa i to nazivamo umetnošću. Kod nas imamo nekoliko sjajnih predstavnika, spomenut ćemo samo, znači, gospođu Marinu Abramović, gospođu Biljanu Đurović i... Đurđević, pardon. I, recimo, onaj divni srpski film. Koga? Srpski film. Da li su oni zapravo ta umetnička elita koju mi danas prodajemo svetu? I negdje sam našao da je gospođa Abramović i rekla da ona potpuno pripada toj srpskoj umetnosti i da je ona tamo se eksponira kao takva. Ili je to samo, kako da kažem, šta je to zapravo pro vama, ajde da ne... Ono čuveno, ne znam, isisavanje duše, kuvanje duše, pa zarezivanje prsta gdje čak i... Znate šta, meni je Marina Abramović bila neverovatno zanimljiva,
dok se ovo sve nije desilo. To je opet jedno otkriće ove godinu dana borbe protiv nevidljivog neprijatelja. To kuvanje duše i još se to, jedan deo se video na društvenim mrežama, a neki se manje, neki delovi raznih njenih intervencija se nisu videli. Ja sam, nažalost, imala tu želju da to sve vidim. Znači, ono sečenje kolača, ljudi kao kolača, i okupljanje najviših ličnosti Holivuda i političkog milija i kulturnog milija Amerike na toj večeri je nešto što je nju kvalifikovalo, nažalost, među 10 najviđenijih satanista Amerike po tim nekim američkim kriterijumima. Moram da kažem iskreno da sam se molila sam Boga da nje nema tamo. I kad je izašao taj neki sajt, ne znam ko je to pravio, ona je bila na 10. mestu. Znači, ipak je upala među 10 kao najprepoznatljivijih satanista. Da li je ona satanista, ne znamo. Ali sve po onome što ona čini, vuče na tu stranu. Zaista vuče. Ja stvarno nisam žela... Ona je jedan za se, da li Crnogorka i Srpkinja, nije baš pokazivala ljubav prema Srbiji. Iako je dobila, ona je bila na ovom bijenalu, bila značajna sa onim kostima, ako se sećate, u bijenale na Veneciji, u Veneciji. Ona se igrala sa tim radikalnim umetničkim art teatrom, da kažem. To sad ne znam da li je umetnost, da li je slikarstvo, nije, da li je arhitektura, nije. Da li je pozorište, nije, sve nešto zajedno. Ono što je nju kvalifikuje kao nešto jako vredno, ona je zaista došla na prvo mesto među konceptualnim umjetnicima sveta. Znači, gde god odem u svet, bila sam sad skoro u Londonu, uđem u te neke muzeje i onda sam baš gledala knjiga velika, konceptualni umjetnici sveta, i ja vidim, već sada vidim da ono što je najznačajnije, da je ona prva tu. I to nekako, uvijek je to nekako zanimljivo, značajno. Bez obzira, biti prvi na svetu, makar bio i pod optužnicom da si satanista, je nešto što je vredno. Ali sad već znamo da je njena opcija koja se otimala ljudskosti bila u stvari dobro sagledana od strane satanista. I da su oni u njoj vidjeli promotera svoje neke budućnosti u tom domenu, umetnosti. Ja bih rekla kvazi umetnosti. A da je ona uvukla ovu Đurđevićku, pošto nije imala vremena da se bavi slikarstvom, on verovatno i zaboravila slika, uvukla je tu Đurđevićku da podesti, znači, toj braći napravi one odvratne, grozne slike na kojima deca vise, vidi se da su u pedofilskoj pripremi. Znači, tu nema, i probavišu tu vrstu monstruoznosti. Znači, žao mi je što su se ta dva imena pojavila na sceni svetskoj. Brat od Marine Abramović, koga poznajem lično, je jedan poseban čovek, mislim, jedan od najboljih poznavalaca Teslinog dela. Ne znam kako je njemu. On je u nekom trenutku pokušavao da, kad je bila ova njena izložba, a moram da opravljam u trenutku kada je bila izložba, kada nismo znali da je to 666.000 bilo dato za tu izložbu, ja bih zaista opravdala, možda bih ja kao premijer to nju dovela ovde, jer ona je u tom trenutku slavila za najvećeg konceptualnog umetnika sveta, koji otvara svoju izložbu, taj ciklus izložbe u Beogradu, i onda putuje za London, tamo joj je ukinuta izložba. Povukli su se, donatori su se povukli. I uglavnom ona je sad doživjela veliku satanizaciju od antisatanista, to je vrlo interesantno. Pokušavala sam da je nađem gde je sada. Pre mesec, dva sam je našla u Nemačkoj, tamo radi neku pozorišnu predstavu. Ona je bila najbliža sa Lady Gagom, pa su se nešto posvađali. Ona je Lady Gagu puštala da skine golu, pa je stavi šumu po mraku, pa nestane i pusti je da se sama snađe u tom mraku, da dođe kući. Lady Gaga je to imponovalo. I ceo taj sistem pokrivanja jednog oka, koje je u stvari adrenohrom oko, i taj simbol je isto nešto interesantno. Pojavili su se ovde neki ljudi koji stavljaju na svoj Facebook pokriveno jedno oko. Oprosti im, Bože, ne znaju šta ja činem.
jer ta simbolika takođe je duboko utkana u njihovu strategiju. I to modro oko koje imaju i papa i veliki filmski glumci i političari u Americi i kulturne ličnosti Amerike, to nije, ta informacija nije zabaciti. Ona povezuje te ljude. To je sigurno tako. Prema tome, hoću da kažem, žao mi je što je to bilo. Što se tiče konceptualne umetnosti i umetnosti uopšte, onog trenutka kada je jedan veliki umetnik, pod znakom navoda, negde početkom, u prvoj polovini 20. veka, nacrtao na jednom praznom platnu, rasporedio, razmazao svoj izmet i za tu sliku dobio $1.000.000. U tom trenutku je kakofonija u stvari uništila harmoniju i uopšte tema je umetnosti potpuno prebačena u druge svetove koje nisu umetnost. Tako da tim svetovima pripada i naša Marina Abramović.